Učenici pirotskih osnovnih i srednjih škola prikazali su lepotu pirotskog keja na crtežima i fotografijama i opisali su je u literarnim radovima. Istorijski arhiv u Pirotu obeležio je Međunarodni dan arhiva i 95 godina od početka izgradnje keja dodelom nagrada autorima najboljih radova. Dobila sam prvu nagradu, napisala sam pesmu, pored mene dobila je prvu nagradu Jana Radovanović, moja jako dobra drugarica, ona je pisala prozu. Napisale smo radove koji su nama jako bitni zato što je Kej jedno od najlepših okupljališta za mlade i jako lepe trenutke proveli smo na Keju. Osvojila sam drugu nagradu i nacrtala sam drveće u duginim bojama na Keju. Šta je za tebe Kej? To je jedna lepota, ne znam kako to da objasnim. Meni je ovo stvarno neko lepo iskustvo i baš mi je drago što sam osvojila nagradu. A konkretno sam pisala o tome kako na Keju ima mjesta za svakoga i da tu ima i baka i deka i životinja i dece. To je prva nagrada za literalni rad. Pisao sam jednu pjesmu za Kej i osvojila sam prvu nagradu. Slikala sam Kej sa mojim drugaricama. I moja mama je imala neke slike i ona mnogo voli da slika, kao i ja. Šta ti obično radiš na Keju? Pa igram se s drugaricama, trčim i volim da šetam kucu. Više od 200 radova pristiglo je na konkurs Istorijskog arhiva Pirot. Naš arhiv se priključio inicijativi grada i ostalih ustanova i preduzeća, tako da smo spojili 9. junija Međunarodni dan arhiva i to ima vezi sa ovim jubilejom Keja, zato što smo među dokumentacijom našeg arhiva pronašli i podatke i arhivsku građu vezanu za početke regulacije toka reke Niševe i za izgradnju Keja i spojili smo da to bude u duhu Međunarodnog dana arhiva, zato što je to dan koji se simbolično u svetu slavi ili obeležava kao dan zaštite arhivske građe za neka buduća pokoljenja, zaštita i čuvanje od zaborave. Dodeljeno je ukupno 27 nagrada i veoma smo zadovoljni, ispoštovali smo i nastavnike, učitelje koji su poslali najveći broj radova, podelili smo i zahvalnice školama, likovnim sekcijama, grupnim, da kažem, radovima odeljenskih zajednica. Međunarodni dan arhiva 9. jun obeležava se od 2008. godine, a inicijativa je pokrenuta na kongresu u Beču 2004. Za dan arhiva izabran je datum osnivanja Međunarodnog arhivskog veća 1948. godine.